Ne propustite ćirilicu na našoj televiziji, a mi sada u jutarnjem programu vreme posvećujemo temi o zapošljavanju, koliko je teško zaposliti se i zapravo šta je najbitnije da bi dobili posao. Pored obrazovanja i znanja, svakako je preko potreban i veoma dobro napisan CV. Baš ćemo o tome razgovarati ovoga jutra. Naši gosti, Jelena Vukašinović i profesor dr. Lazar Ražeta. Dobro jutro i dobrodošli u naš jutarnji program. Dobro jutro, bolje vas našli. Recite mi, vi dolazite iz Centra za razvoj karijere, je li tako? Recite mi koliko je zapravo bitno postojanje jednog takvog centra? Pa mi dolazimo iz Centra za razvoj karijere Univerziteta Singidunum i ono što je Univerzitet Singidunum prepoznao još pre nekoliko godina jeste da svi veliki univerziteti u svetu zapravo posvećuju jako puno pažnje razvoju karijere studenta. Zbog toga što sam fakultet na neki način predstavlja samo osnovu da ravnopravno pričate ljudima. Ono što izdvaja i naše studente i zapravo sve studente koji koriste usluge Centra za razvoj karijere jeste da oni koristeći te usluge prvo prave mnogo bolje CV-eve i stiču potrebno samopouzdanje za samo učešće u intervjuima za posao. Ono što mi radimo jeste da postičemo naše studente i zapravo sve studente i srednjoškolce, jer smo napravili Centar za razvoj karijere srednjoškolaca, da aktivno učestvuju kako u traženju posla, tako u izgrađivanju i sticanju važnih i potrebnih veština za pronalaženje posla. Kako oni to aktivno učestvuju? Pa, aktivno učestvuju. Mi smo bukvalno napravili priručnik šta je to što oni treba da urade na prvoj, drugoj, trećoj i četvrtoj godini fakulteta da bi povećali verovatnoću da kada završe fakultet zapravo prođe neko kraće vreme nego što je to statistika da bi našli posao. Profesor dr. Lazar Ražeta je jedan od savjetnika u našem Centru za razvoj karijere i pri tome i korporativni trener i on je jedan od naših profesora koji rade na tome da studentima prosto daju to potrebno samopouzdanje prilikom traženja prvog zaposlenja, što nije ni malo lako, naročito ne u Srbiji, ovako kako je. Profesor, recite mi koje savete najčešće delite? Pa evo ovako, prvi osnovni savjet jeste da je ono što mi zovemo CV. CV je u stvari skraćenica od latinskog kurikulum vitae, što znači tok života, zato što u formi koja se koristi recimo u Evropi i Aziji, ono što mi zovemo CV treba da sadrži kompletan hronološki prikaz vašeg života. E sad, prva i osnovna stvar jeste da je CV živ dokument. I druga stvar, to je da ne može CV sam po sebi da vam donese posao, to je ulaznica da, na primjer ovako, ako ste recimo pevač i želite da nastupate na Broadwayu. Dobro urađen CV bi trebalo da bude karta u jednom pravcu za Broadway. A vaša čarolija na tih 10 minuta audicije treba u stvari da vam donese posao, to će kasnije biti intervju. Tako da to je prva i osnovna stavka. Ono što smo stalno govorili studentima i insistiramo na tome, a to je da CV traži, pošto je to živ dokument, on traži da se stalno dorađuje. I dobar CV se piše godinama, ali zaista je tako. Drugim rečima, trebalo bi da postoji određena regularnost da svaka osoba na početku, recimo godine, kalendarske, sedne i kaže, ok, u prethodnoj godini radio sam ili radila to i to trebam da dodam u CV, ovo ću da ispravim i taj CV koji se pravi je nešto što mi zovemo opšta forma ili generička. Ono što kasnije ide u smislu prijave za posao zavisi od oglasa za posao. Jer u suštini to mi je kao kada biste otišli u restoran. Čak i ako se jelo zove istim imenom, ne postoje dva identična jela. Negde ćete staviti malo više začina, negde malo manje. Tako isto i ovde. Znači, za svaki posao, bez obzira što ga zovete pod istim nazivom, zahtevi za posao su drugačiji, jer je organizacija drugačija, biznis koji vodi i tako dalje. Da li to ima veze sa propratnim pismom koje se često naravno traži u CV? Da, ono što se podrazumeva pod prijavom za posao jesu propratno pismo plus CV. Tako da mi pričamo o dva dokumenta. E sad, sam CV je forma iz ovoga što sam već rekao, koja treba da ima dovoljno podataka koje možete onda da koristite kao dobar kuvar koji ima recepte, znači u svojoj knjizi. I onda može da ih kombinuje spram oglasa za posao.
A samo propratno pismo se ne pravi u opštoj formi, ono se pravi samo za oglas za posao. Znači, videli ste oglas, bilo preko interneta, novine ili kako god, i u onom oglasu, u odnosu na ključne reči koje sadrži oglas, a te ključne reči opisuju upravo mesto kojim ćete se sutra baviti, ako vas prime, sastavljate i propratno pismo i CV. Da. Recite mi, što se tiče CV-a, mi smo imali, čini mi se, prošle godine jednu priču o tome kakvu sliku treba odabrati. Tu najčešće greše mladi ljudi. Da. To može da bude velika greška. Prvo da napomenem da slika kod nas je uglavnom poželjna, međutim slika za određene zemlje kao što su Sjedinjene Države ili Kanada nije poželjna zato što spada pod njihov zakon o diskriminaciji, odnosno od jednakosti, zato što prosto slikom ne smete da otkrijete vašu etničku pripadnost. Sad, to nije kod nas slučaj, okej. Kod nas je obavezno. Da, pa ne mora da bude obavezna. Ajde da kažemo da je poželjna u dobrom delu slučajeva. Međutim, slika mora biti profesionalno izrađena. Najveća greška koju mogu mladi ljudi da naprave jeste da je slika izvučena sa svadbe kume ili sa slave i gde se iza vidi, ne znam, crnilo ili osoba na slici nema adekvatnu odeću, šminku, ako je ženska osoba u pitanju i tako dalje. Prosto mora biti profesionalno, zato što ako vi odlazite u organizaciju od koje očekujete da imate profesionalan tretman, pa vi prvi morate da pokažete da izgledate profesionalno kada se prijavljujete za tu organizaciju. Tako da moj savjet što se tiče same slike, ako već stavljate, neka se uradi kod profesionalnog fotografa, kao kada biste ga radili za pasoš, ali vrhunska slika gde možete, pošto danas je elektronsko vreme, to nije kao kada smo mi se svojevremeno slikali za pasoš i lične karte, pa je sad majstor morao da škljosne, da ispuca, ne znam, pola filma, a to i već i plaćate i taj film. On sad može da škljosne 200 puta i da odaberete samo jednu fotografiju, da se poigrate u Photoshopu sa pozadinom, da biste istakli crte lica, jer svako od nas ima drugačiji ten, boju očiju, kose. Dakle, savjetujete Photoshop za CV? Photoshop samo u kontekstu kontrasta, ne u smislu, jer pazite, vaša slika mora biti original onoga što vi jeste. Znači, ne smete da se igrate da menjate vaš lik. Ali recimo, ako pozadina za vas konkretno je lepša ukoliko je siva ili, ne znam, nija lih plava, vi ćete to staviti, nećete staviti žutu. Eto, o tome pričam. Da, upravo ste. A recite mi, da li ste imali prilike da vam studenti donesu već CV koji su radili i da vi to ispravite? Da, pa to regularno radimo. Znači, mi imamo predmet koji se zove razvoj karijere i profesionalnih veština, to je poslovnih veština. I u okviru tog predmeta jedna od lekcija jeste pisanje radne biografije. Pričemu moram da napomenem, postoje dva tipa radne biografije, CV koji se ovde koristi, nešto što zovu rezime, koji se uglavnom koristi u Sjedinjenim Državama i Kanadi. Tako da smo mi stalno u kontaktu, znači studenti, pored toga što to rade u okviru svojih vežbi, sami dolaze sa CV-evima i naravno da u okviru karijernog centra, čemu je Jelena pričala, postoji grupa nas, nastavnika, asistenata i saradnika koji rade sa njima na tome. Pri čemu je, kao što sam rekao, CV samo jedna od komponenti. Nemojte da zaboravite, to je ona karta za Broadway, ali i dalje vi na audiciji, ako ste gledali recimo ove kod nas koji postoje takmičenja raznoraznih, ne znam, talenata, pevača i tako dalje, vi dalje tamo morate da opčinite, aj da tako nazovemo. Pa jeste, ali ne možemo bez karte. Ne može bez karte, naravno. Prvo karta, pa onda sve ostalo. Hvala vam mnogo što ste izdvojili vreme što ste gostovali u našem jutarnjem programu, a mi sada gledamo oglase Lako da posla. Možda baš ovaj oglas bude vaš.